Šta misliš, ko mi je bio paravan svo ovo vreme? Ti si imala i paravan? Ceo život izigrava Sveticu. Uvek je ona najbolja. Hoćeš reći da ona nije Svetica? Ne. Zašto tvoja sestra po tebi nije Svetica? I reci mi, koji to trenutak životni je u stvari tebe naterao da joj preotmeš muža? Da li si možda ljubomorna na nju i na njen skladan brak koji je imala dok ti nisi preotela njenog muža, draga? Nije ona imala skladan Ma brak. Ma ko te bre, ljubomorni bre, šta nisam? Sad ja pričam. Ma mir. Šta ti Hajde, pričaš? Hajde malo, sakušaj sad i ti. Pa čuj malo drugu stranu. Bre. Ma koju drugu stranu? Pa evo ti ove dve strane ovdje. Ona, pa, generalno, jesam, ja sam, nije bila tu, ona mene za njega druga za strana. Mene. Pa jes. Ma nemoj, Još možda je tebi druga strana, sa njim meni se, nije. Za njega se udala. Zato što je on to vreme dobro zarađivao, vodo je po velikim restoranima, po dobrim hotelima. U posljednje vreme kako njegov... Otko ti znaš da je on nju vodio po restoranima i letnim hotelima i reci mi kada si sa njim, o čemu vi razgovarate i kako provodite dan i kada je ona tu, kada ne radi, koliko ste se puta nedeljno viđali i šta ste za to vreme sve radili? Pa viđali smo se barem 5 puta nedeljno. 5 dana. I od tih 5 puta nedeljno koliko ste puta imali seksualne odnose? E, ja tebe pitam koliko si ti puta imao sa svojom ženom seksualne odnose. Pa ne pitaš me, zato ti neću reći, ali zato ja tebe pitam. A zašto bi ja tebi pričala o mojoj intimu? Sim okej, okay, neke stvari su okej. Okay. Pa dobro, ajde da pitamo ja, njega ja onda. Koliko da si puta kažem. Imao seksualne odnose sa švalerkom, sa svojom svastikom? Nebitno je to. Molim? Nebitno je. Zašto? Pa pitam, ti sada ćutiš, pa dozvoljavaš da se žena tvoja nervira i stresira. Da li zato si ovo želao, da li si ovaj film želao da gledaš? Pa mislim da je dovoljno ovo što je čula, da nema potrebe više da je povređujem. Zašto bi? Pa gde ćeš mi se, čekaj. Ti da nisi hteo namerno da me povrediš, ti me bre ne bi doveo ovde. Ti si sama sebe povredila, da se razumem. Pa ćuti bre, skote bre. Ti me ne bi doveo ovde da me blamiraš pred celim svetom. Apsolutno, nekad budem hteo da dam reklamu, onda ću dati reklamu. Ti nisi mogao, kući da porazgovaraš sa mnom. Nisi mogao da mi kažeš kad si prestao da me voliš. Više puta do sada sam ti rekao da mislim da će ovako da bude meni lakše. Meni lakše. Znači, pa meni samo lakše. Tebi lakše, da, samo apsolutno. Tebi lakše. Pa meni lakše. A ja što sam 10 godina s tobom i što ti titram 10 godina, meni ja kako? Treba da se raspadnem. Pa nemoj se raspasti, mislim ovo. Ima neko pitanje iz publike možda. Smatram da si dovoljno čvrsta. Smatram da si dovoljno čvrsta žena da se nećeš raspasti, ali... Pa vi niste normalni, bre. Vas dvoje ste, bre, ludaci, kompletni. A glavno kompletni. Da si ti sad jedina ovde normalna. Pa sad trenutno nisam normalna, naravno da nisam normalna. On njoj neće isto uraditi kao što je uradio njegov žen. Kod tebi ovde da je malo... Sad će da je prenesem, pošto se svađa. Pa vas dvoje ste se dogovorili, pa pogledaj vas. Pa vi niste normalni, šta ti radiš? Sonja, imamo jedno pitanje iz publike. Ova devojka ovde pita da li se možda plašiš da će ovaj ovde tebe takođe ostaviti kada bude našao bolju i da ćeš ti isto doživjeti sudbinu svoje sestre, da ćeš biti odbačena, jadna i bedna kao što je ova ženica ovde večeras. A ako se budem ponašala prema njemu, kao što se ona ponaša sada trenutno prema njemu, onda smatram da ću zaslužiti da me ostavi. A reci mi, šta ti misliš da je u stvari glavni razlog toga što ovaj ovde koji vara svoju ženu i koja je sada zabezeknut, nju ostavlja. Kako je tvoja sestra trebala da se postavi prema njemu i što je u stvari po tebi greška tvoje sestre, što je njen muž ostavlja i što je tebe, da izvineš, jeb, ao, a nju neće više? Problem je u tome što ona nikada nije imala vremena za njega, zato što je njoj uvijek bila bitna njena karijera, čak i od sestre, čak i od supruga. Šta nije bilo bitno, Kare? Njoj je bila bitna njena karijera. Aha. Njen posao. Odlazila je ujutru, vraćala se uveče. Pa mora od nečeg da se živi. Šta očekuješ? Naravno, da sedim kući cijel dan? Meni je najbitnije da imam porodicu, da budem sa čovjekom koga ja volim. A ne to, s čovjekom koji Željko, ima jel? Pare. A to je Željko, jel? Nažalost, jest. Kako te, bre, nije sramota? Pa kako te nije sramota? Jer ja mogu da kažem... Delom mi jeste sramota. Nije da me nije sramota, da se razumemo. Ali sramota i tebi. Ali velikim delom ja njega volim. I tebe je sramota. Pa ja vidim da je tebi izgleda sramota duboko ušla i neće uopšte više da ti izađe. Ti samo čutiš. Jeste, tako. Ja!
Da li ti je ovo trebalo? Da, jeste, očigledno da je trebalo. Ne kaješ se? Ne, ne kajem se. Na neki način morao se završiti taj ružan deo. Ovo je sigurno najbolji način. Taj ružan deo mog života, taj loš brak je morao se završiti na neki život. Ma čuti bre! Nemoj da me učutkuješ više bre! Nemoj da me učutkuješ više! Ajde, smiri se, dječe, dobro. Ajde, ja čekam na smeha, evo. Ajde što dođe, evo ću sedi ovdje. Sedi ovdje, ajde dobro, baš se ti smiri. Nisam više tvoja mala sestra koju možda ću odnuti. Pa nisi više moja sestra uopšte, bre. Nisi više niko. Nisi više niko. Ti kad si trebala da budeš sestra, nisi bila tu. Prekini. Nisi njega bila tu. Prekini, bre. Hoćeš da prekineš. Sede, bre. Sede. Sede. Hoćeš da prekineš. Sede, bre. Sedaj više, smiri se. Da li možemo nekako da rešimo ovu situaciju i da li si ti, možda Lana, spremna da oprostiš Sonji i Željku ili ipak nisi? Jesi ti lud? Šta sad misliš o tvom mužu? Zašto on non-stop toliko ćuti i dozvoljava tebi da se tako hladnokrvno nerviraš i da napadaš svoju sestru? Očigledno zato što ga uopšte nije briga za mene. Očigledno zato što mu svih ovih 7, odnosno 10 godina ništa ne znači. Eto, njemu je bitnija neka tamo. Mislim, prosto ne mogu da verujem da je našao moju sestru. Pa kako možeš tako za svoju sestru, bre, da pričaš neka tamo, bre? Pa pogledaj šta radi, bre. Šta je s tobom, bre, budalo jedno? Šta radi, bre? Šta ti pričaš? Ti u svojoj sestri pričaš da je... Da je neka tamo. Našla ti u koga ćeš da se zaljubiš. Kako to sad našla ti? Šta da radim? Šta fali meni sad? Pa, jel imaš ti drugu pametije? Provodili smo vreme zajedno, bio je. Pa šta fali sada? Interesantan je da me nasmeje. Pa zbog tvojih grešaka smo provodili vreme zajedno. Pa zbog tvojih grešaka. Pa zato što si bila takva kakva si bila. Kakva sam bila? Kako si bila? Pa čekaj, šta sad očemo ovde? Posao kuća, ti je odabe. Pa jeste posao kuća, dođeš izgovora imao ti. Pa kakvih izgovora, bre? Pa kakvih izgovora? Ovo nisu izgovori, to je tvoje ponašanje, bre. Ja tebi kad pričam, ti ideš, pa ti jedina se dobrovoljno prijavljuješ na dežurstva. Ti nemaš vremena. Zašto se prijavljuješ dobrovoljno na dežurstva? Kako se ne prijavljuješ? Pa kada? Pa svako mora da ima veza na dežurstva, 4 dežurstva ili 5 dežurstva u toku nedelju dana. Ti si ta koja mora da ima. A u tom gore moleži. I onda dođeš kući, nervozna si. Frka bila, pa koji jednom u godinu dana? Pa šta, ti noći kad izlaziš? Lana, da li vas je Željko nekada tukao? Ali u početku sam izlazio, da. Pa posle kada mi se skurčilo to tvoje ponašanje i ti sa njime. Ma koje moje ponašanje? Pa to tvoje ponašanje. Onda sam radio to što sam radio. Šta si radio? Pa šta si ti radila više? Šta si radio? Gde si bilo sve to vreme? Šta si ti više radila? Nisi bila tu, nisi bila. Gde si bila? Zato si ti bila tu svaku noć kad ja bila. Ali mogu da vam postavim pitanje? Izvinjavam se. Mogu da postavim jedno pitanje. Da li je tebe tvoj muž nekada tukao? Nije. Da li misliš da je on zbog toga mlakonja i da ovo rade samo tako debele mlakonje i medvedi poput njega? Eto, kad sam još i medved. Kad sam još i medved. A još bi trebalo da me tuču, još mi samo to fali. A gde ćete vi sad živeti, nije mi jasno. U kom stanu ćete vi živeti? Otići iz te kuće dok se ne završi taj sudski postupak. Pa otići ćeš, ti nećeš ni doći tu. Pa gde neće doći? Neće. Pa gde neće doći? Pa koji ti će? U moje kuće neće doći. Hoćeš sada doći? Hoćeš ja da idem u kuću, a ti napravo da spaš u parku? Nećeš doći. Šta neće da dođem? Tebe se bravo. Ma šta treba uvrta u Kaži bre, idiote bre! Šta očekuješ posle ovog bre? Idiote bre, bolesni! Idiote bre! Pa ne na ženu! Pa ti si bolesnik bre! Ja sam bolesnik! Ti si idiot! Jeste! Na ženu! Pogledaj se, bre, poliki si na mene, dišeš u ruku, bre, kako vas, bre, nije sramota, bre, idioti. Pa ti ćeš ovde, bre, da mi pametuješ, bre, da mi držiš priču o moralu. Mene je i sramota i greo. Ti ćeš da pričaš i ti,
Ne mogu dođem u svoju kuću zbog tebe. Ne ćeš mi pričati. U moju kuću ne mogu dođem zbog tebe. Materinu, beži. Se bre, u bre. Ma i ti i ona bre, neću da vas vidim bre više u životu. To je najpametnije. Ma zapaliću vas. To je najpametnije. Pa najpametnije. Najpametnije, izgubi se ne. Jel vas te boli guza pošto se pali tamo na ono? Ma beži bre. Nestani bre. Ja sam sada šokiran. Šta je prošlo malo lošije? Pa mislila sam da će to malo lakše podneti i bolje. Mislila sam da njena reakcija neće biti ovako. Mislila sam da je mnogo stabilnija osoba. Da li ste se sad nadali da će ona ovako da pobesni? Ti si krenuo na svoju ženu. Da li se možda plašiš da će da reaguju neke institucije koje brane ženu? A baš me briga za institucije koje brane žene. Žene, beli medvedi, bre, zaštićeni su najviše na ovoj planeti. Pa gde sam ja u toj priči? Gde sam ja u toj priči, a? Ja kao crni medved, tako kojeg si malo prespomenuo, šta, nisam zaštićen? Nemam prava na svoj život, a? Ne, nije trebao nemam pravo na svoj život. Uroša i tako da vas obraća. To da se razumemo. Šta god je bilo, on je bio tu. Šta god je trebalo, on je bio tu za nju. Do zadnje godinu dana, kad mu je više prekipelo. Šta mi sve gledamo u ovoj ludoj kući, ovo je neverovatno. Kuća! Luda kuća! Dobrodošli u ludu kuću. Ste šokirani, da li vam je plan uspeo? Vi ste počeli i da se mazite ovde, a vaša žena je otišla. Šta će biti sada? Šta će biti sada? Kakvu ste konkluziju od svega ovoga doneli? Od sada kreće ona lepša strana života. Ovu ružnu sam ostavio malo pre, idemo dalje i to je to. Da li se plašite šta će biti sa sudbinom vaše žene posle ove emisije? Ne, plašim se šta će biti sa sudbinom moje žene, jednostavno šta bude, bude. Vi se ne plašite za vašu ženu, ali bih zato rekao mojim gledaocima da se plaše za svoje žene, jer brak je ipak svetao, porodica je sveta.